Veliki pozdrav, dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Legende Marakane. Danas nema potrebe za nekom posebnom najavom, s obzirom na to da imam izuzetnu čast da o fudbalu i o svim onim stvarima koje pored njega čine život razgovaram sa legendom Crvene zvezde, gospodinom Dragišom Binićem. Ja vam želim pre svega dobrodošlicu u ovu emisiju i nadam se da ćete vi podjednako uživati u evociranju uspomena na vašu fudbalsku karijeru. Dobar dan i hvala. Možemo li prvo da vas zamolimo da se setite kako je kao dečak Dragiša počeo da se bavi fudbalom, možda ne znajući da će to jednog dana biti njegov životni poziv? Pa kao i svako dete, nama je jedina igračka za to vreme bio, tako reći, fudbal. Igrajući fudbal tu, tamo gde sam rođen, u mom mestu, sa komšijama, sa drugarijama, u to vreme veliki rivalitet Zvezde Partizana. Selo kao selo ima po dve ekipe Zvezde Partizana i od subote do nedelje po ceo dan igramo fudbal. Pored fudbala ja sam, pošto sam išao u srednju školu i osnovnu Trstenik, počeo sam da igrao sam rukomet, bio sam dobar gimnastičar, atletičar. Čak fudbal i manje trenirao. Kod mene je jedna specifična situacija, ja sam samo zakačio recimo 6 meseci omladinske škole ili podmlatka. Tako da sam iz najniže lige potpisao profesionalni ugovor za 6 meseci. A razlog tome što nisam ranije počeo, moj mentalitet, takav kakav sam, odem da igram za prvu putoletku Trstenik, tamo ne možeš da igraš jer imaju mami ni tati ni sinove. Znači i toga je bilo ranije manje nego sada. Odeš u napredak, tamo opet ista situacija, iznerviran zbog toga, odem i igram za moje mesto. Koje je u to vreme, recimo, bila ona najniža liga i za polusezonu ja dam preko 50 golova, a sad je njima bilo interesantno koje je taj, i onda oni dođu za mene. Opet kakav takav sam, nisam hteo i tako reći, mene ćale natrag da igram. Znaš, kakav roditelji vole da im dete nešto napravi ovo, i onda ja nisam hteo, jedno, dva, tri dana sam iskivirao da odem u napredak i onda me on stavio auto, otišao i tako sam počeo da igram fudbal. I jedna specifična situacija, recimo idem u školu u Trstenik, a treniram u napredku Krušicu. Tu je nekih 35 km iz škole, stavljaš torbu kući, trčiš, pa onda brže na autobus, taj autobus staje kod svake bele kuće dok stignem do Kruševca, pa sa stanice trči na stadion, tamo čeka autobus da idemo, čak onaj stalać tamo na teren za trening, pa vraći se onako mokar nazad, pa stigneš da se istuširaš, pa trči za onaj zadnji autobus da se vratiš u Trstenik, sutra prepodne u školu i tako nekoliko godina. I to je ta muka koja natera posle da nastaviš tu karijeru. S obzirom na to da većina dečaka sanja da postane profesionalni fudbaler, to barem oni koji igraju u svom dvorištu fudbal, da li ste i vi to sanjali s obzirom na sve druge stvari koje ste radili ili ste ipak kao dečak imali neke drugačije snove? Da sam sanjao, ne. Ali već kasnije kad počneš ozbiljnije da se baviš, već imaš normalnu želju. Prvo mora se rodiš kao pobednik. To da te tera tata i mama, da te vode na trening, od toga nema ništa. Ja bih ovom prilikom savjetio roditelje da se što manje mešaju deci čime će da se bave. Pustiš ga na razne sportove i on će samo odabrati to što je. Kao i trener u tim najmlađim generacijama, nikad ne treba deliti tu decu i birati tim. Pustiš dva klinca i oni između sebe se bolje izaberu nego bilo kakav trener. Koliko je vas vaš talenat izdvajao kao dečaka? Koliko je uopšte možda bilo priče o tome kada se na terenu nađete sa drugarima da možda ne žele da igraju protiv vas jer ste superiorni od njih? Pa ne, uvek se to znalo. Ono, kad se sami biramo, zna se ko koga izabere i napravi se to tako slične ekipe. A igrača kao igrača, trebaš u nečemu biti najbolji. Znaš, kad sve to radiš, a ništa nisi najbolji, nije to to. Mene je krasila brzina, jer sam, a tu se rodi čovjek, znači to ne mogu ja da, 5% mogu da nadoknadimo brzinu. Pored brzine, inat, moja svojeglavost i želja za pobedom. Ja ne priznajem da izgubim. Ko će biti protiv mene, on tih 90 minuta mora da pokaže da je bolji. Pokaže da je bolji, nema problema. A znači nisam tip da se predam, da... U suštini me nije ne interesovalo, ja sam čak imao i problem i sa Ljupkom i sa ovima. Pa kad počne da nam priča, da nam
ovaj ovako, onak, pa dobro, to ćemo sutra da vidimo. Taktički i tehnički važi, ali taj voljni moment nismo priznavali nikom. Tako smo i osvojili to što smo osvojili bez izgubljene utakmice. I kolektiv, drugarstvo je uspeh svega. Nema drugarstva, nema rezultata. Koliko su slično te iste karakteristike krasile kao dečaka? Da li je i tada bilo podjednako teško kada se izgubi kao i kasnije u profesionalnom fudbalu? Pa tada je bilo emotivno možda i teže. Izgubiš pa jedva čekaš naredni vikend ili sutradan da igraš da dobiješ. Već kasnije, recimo mi smo imali, nismo gubili na sreću utakmice. Sve smo pobeđivali, bilo je pitanje samo s koliko ih pobedimo bilo koga. Ali nije moglo da se desi da izgubimo utakmicu ili ne odigramo dobro. Da nas vidiš u gradu, da nas vidiš po diskotekama, da nas vidiš po splavovima. Nismo sami sebi dozvoljavali to. Imamo potrebe niko da nas zatvara, provarava, kontroliše. A isto tako imali su onaj drugi problem. Taj problem je bio veći zato što smo stalno dobijali i onda smo voljeli normalno da izlazimo. Svaki sportista, svaki vikend on je zatvoren, karantin, petak, subota, nedelja, ti si zatvoren. Ali smo imali slobodan dan taj ponedeljak ili utorak, tako da i tad je bilo malo ljudi uopšte u gradu ili u toku večeri, bilo gde. Ali smo se družili. Kad smo izlazili, da smo zajedno. Tako da je Ljupko Đajac i ljudi koji su vodili u to vreme Zvezdu, znali su da smo svi zajedno. I da izlazimo svi zajedno, nisu imali potrebe da nas jure po gradu, bilo gde, nego ako se znaju da je jedan od dvoje tamo, tu su i ostali, a sutra dan čak i treneri išu s nama. Što danas da se desi da trener izađe sa igračima, oni to sutra ne znaju da respektuju, da poštuju. Sutra dan je on na terenu komandant, on što kaže to se radi. Ako je celu noć bio s nama, i to se sutra zaboravlja, teren i posao je druga stvar. Koliko vam je predanost fudbalu pomogla i u vašim epizodama pre dolaska u Crvenu zvezdu, što u Kruševačkom napretku, što u Radničkom? Pa vidite, moj put je bio malo čudan kao igrač. Prvo počinjem kasnije, preskočim sve te škole ranije, onda potpišem u Napretku. Iz Napretka sam odmah posle te godine trebao da dođem u Zvezdu. Zvezdi nisam neophodan, a Napretku sam, recimo, neophodan kao igrač. Ja, po mom mentalitetu takav kakav sam, iznerviram se i upišem fakultet u Nišu i ne imaju fakulteta, ne može da me zadrži u Kruševcu. I onda igram za Radnički. 4 godine, opet iz Radničkog sam trebao da dođem ranije u Zvezdu kad je i Pixi došao. Međutim, vezan si ugovorom. Politička situacija takva, ajde, za Pixi su izgurali onda čelnici u zemlji koji su tada vladali, a ja sam sačekao kraj ugovora i došao u Zvezdu. Koliki je san bio dolazak u Crvenu zvezdu za vas? Pa, kao, to je kruna nečega u svojoj zemlji. Dolaskom u Zvezdu, u to vreme, naši igrači iz Srbije su krasili, recimo, u svakoj ekipi u Francuskoj. Si imao po jednog ili dva u prvom timu, u prvoj ligi, u drugoj ligi, tako reći, po 2-3 igrača, po drugim zemljama. Znači, mi smo bili rasuti po svijetu, ali su to igrači odlazili posle 27 godina. Tada je bio zakon da ne možeš da odeš ranije, već su to zreli igrači i znao si da u to vreme ne možeš da zaradiš par novac da neku finansijsku situaciju ili središ život ovdje. Znači mora napraviš rezultat da bi otišao negdje van i zaradio novac. Znate sami, mi smo igrali finale za nekih 80.000 maraka po čovjeku, dok je Marsel igrao po 500.000 dolara po čovjeku. Ali to nije dobilo. Dobili smo mi. Znači, nije uvek novac u pitanju. Ali hoću da kažem da ti momci koji danas rade i igraju u našoj zemlji treba da teže da naprave rezultat, da imaju ko su, šta su i gde su bili, znači kruna je Zvezda, Partizan i još možda dva kluba. Čim si u Zvezdi priznano, to je cena druga, nego da ideš iz unutrašnjosti. Ne treba tako rano puštati decu van, znači mnogo rano odlazimo. Može, ako hoće, da pravimo ponovo rezultat. Ja se nadam da će u nekoj perspektivi mi ponovo biti ozbiljan konkurent za neku veliku titulu, pod uslovom da struka, infrastruktura, država i ljudi koji vode klub imaju takav put. Jeste trnovit, ali ne može ništa preko noći. Ekipa se pravi i to traje nekoliko godina. Popunjava se sa igračima svake godine sa jedno-dva igrača, napravi se tim i onda se napravi rezultat.
Šta su vaši roditelji očekivali od vas kada ste otišli u Crvenu zvezdu i koliko su uopšte podrška do tada bili kroz vašu karijeru? Pa, pretežno je Ćale gledao utakmice, deda jednom, dva puta, i to na terenu se desi da ja, da me neko udari tamo i on skoči i kaže Ćaletu, ajde uzimamo deti, idemo u kući, neće da ga neko ubije. Znači, drugačije je tad gledano to, dok danas je sve nešto brzo, sve nešto preko noći, to ne može. Koliko su vam značili na tim utakmicama, eto kaže, tatac je često dolazio, koliko je to posle, naravno već je kasnije kada ste postali izgrađen fudbaler, moglo da znači? Pa znači dosta kad znaš da imaš podršku, neko tvoje tu blizak, da li je to otac, majka, familija, devojka, žena, i ti sad mora da pružiš da ta publika bude zadovoljna, da ti na terenu, da neko navija za tebe, samim ti si kao ličnost i jači, i zadovoljni, i neki autoritet stvaraš i prema svojima i prema okolini gde si. Kad gubiš, znaš, gubitnike niko ne voli. Bar nisu volili, ne znam sad šta će biti. Kako su bila vaše očekivanja kada ste prvi put došli u Crvenu zvezdu? Gde ste videli sebe u tom timu i kako su, šta je ono što ste mislili da ćete ostvariti? Pa nismo, taj uspeh koji smo napravili, možda nismo bili svesni ni dan posle uspeha. A dolaskom u zvezdu, dolazimo u jednu specifičnu situaciju, dolazimo u zvezdu u momentu kad na mojoj poziciji igra Bora Cvetković, koji je došao iz Zagreba, iz Dinama. Igra Musimić, koji je u to vreme najbolji strelac u zemlji. Igra Mrkela, koji je planiran za petu zvezdinu, šestu zvezdinu, zvezdu ili petu, kako već ide. I sad trebaš ti iznutrašnji da se izboriš da napraviš poziciju. Nema veze, nema kombinacije, samo je teren. Jedino rešenje je teren. I tvoj inat, tvoj voljni moment i tvoj kvalitet. Tada su ipak malo više gledali kvalitet nego sve ovo drugo. A rezultat, bar ja kroz sebe gledam, znači nisam... Znate kad smo shvatili šta smo mi napravili? Kada smo se drugi dan vratili na aerodrom, kad je onolika masa ljudi čekala na aerodromu sa peharom, kad je autoput bio zatvoren, kao nekada, vi ste mlađi pa ne sjećate, Tito kad je prolazio, špaliri ljudi pored puta, dolazak na Marakanu, izlaziš na teren, na stadion, pun stadion čeka. Tek tad smo možda shvatili šta smo mi to sve napravili. Dok smo igrali, onda je bilo fokusirano to samo na tu utakmicu. Ja konkretno sam nezadovoljan tom utakmicom, igrama našim. Mogli smo da igramo možda bolje, ili imamo mi kvalitet protiv te ekipe. Neke utakmice u toku tog takmičenja su podcenjene iz razloga što smo dobili tako lako. Recimo, taj Glasgow Rangers koji je u to vreme bio najjači klub. Engleska blokirana, nema igranje po Evropi i svi igrači iz Engleske igraju u tom školskom klubu. Znači, tako reći, reprezentacija Engleske. I kad smo im dali ovde tri komada i već tamo to nije to tako zvučilo da smo naš dobili svaj 3-0, nema veze. Dok Bayern, ni on ne bi imao tu težinu da se onako nije desilo na povratna utakmica. Tamo smo ga dobili, a ovde ona tesno damo gol gde smo gledamo 3-4, pa se desi što se desi, primimo taj gol bez veze, onda njih krene, znate, Nemci kakvi su, oni igraju do 90 minuta. Što smo im tamo u Nemačkoj pokazali da je, recimo što se nikada nije desilo ranije, da 20 minuta pred utakmicu pogledaš, a publika Nemačka napušta stadion. Taj nemoć, oni koji igraju do kraja. Vodiš 2-1 i vidiš polako kako oni napuštaju nešto. To je ta satisfakcija. A ovde napravimo tako tešku situaciju da smo taj naboj pobednika držali i sebi i publiku do zadnjeg momenta. Inači onaj primljen go, kako smo ga primili bez veze, tako smo ga i dali. E, onda je bio tu kraj. I zato je ta utakmica napravila i najveću radost i sve ono što se desilo na terenu. Kada razgovaramo i sa vašim saigračima i sa navijačima, mnogi će upravo prvu utakmicu i vaš pogodak protiv Grasshoppersa označiti kao najvažniji, s obzirom na to da Crvena zvezda možda u tom trenutku sa imenima takvim kakvim je imala, nije mogla da očekuje takav start. Koliko mislite zapravo da je to bio ključ i možda neki moment koji je otreznio, da tako kažemo, zvezdine fudbalere? Pa, posle te utakmice smo shvatili da nema podcenjivanja protivnika. Tu nismo ušli kako treba utakmicu. Ipak smo računali Švajcarci da i daćemo im i njima nekoliko golova. Međutim, krene utakmica,
oni odigraju dobro, imali oni tu dobri igrače. Ako su ti iz Nemačke koji su igrali, trener je Nemac koji je poslije vodio i Bayern. Znači, jedna dobra ekipa. Primimo gol, ali kad ja sam recimo Tutin izigrao odlično. I htjelo me je sve. Ali znaš, kad jedan u 11 ne može, on sam. I sad ja ih teram, a neće nikog. A znam, ja kao najstari igrač, Ljupko kao trener, ne prođemo li ja i on letimo iz kluba. Što je sasvim normalno. Ljudi su te dovoljili na priši rezultat. I to je, ima jedno, još jedna specifična situacija. Jedini put kad mi je Parničar dodao loptu je taj gol kad sam dao. Uvijek je bilo da sam ja njemu dodao. On nešto je odigrao sa strane i ja sam ušao sredine, on centrirao, ja sam glavom dao gol, izjednačili smo. I te nedelje smo imali strašan pritisak medijski. Čak neki naši ljudi koji su radili za te večernje novosti u Nemačkoj izlaze, kako se već zovu. Tu su nam pisali svašta protiv, kako je rasulo ovo. Ono, tu smo se mi zajedno sa vodećim ljudima u klubu, a najviše mi i trener, zatigli i išli smo tamo i izgazili smo i koliko smo mi dali 4 golova. Možete li da izdvojite, naravno, osim finala, osim osvajanja trofeja, šta je ono što je za vas možda bio ključni trenutak, najlepši ili eto, možda neki moment koji svima nama koji smo gledali snimke tih utakmica promakao, a vi ste ga na terenu zapazili? Pa teško je odvojiti bilo koji moment. Meni, recimo, ako pitate samo mene. Recimo, ta utakmica protiv Glasgow Rangersa tamo, gdje nateraš englesku publiku, kad primim loptu i kad krenem po toj desnoj strani, oni jedva čekaju da bi oni ustaju i navijaju sad za mene. Jer znaju da će ih tamo pretrčavati, tako reći, i oni sad počinju da navijaju za to. Vide da je to drastična razlika. Ili recimo moment u Nemačkoj protiv Bayern Minhena kada dajemo gol iz 3 poteza. I onaj drugi moment, ovo što sam malo pre napomenuo, da vidiš da takva moćna Nemačka i moćni Bayern 20 minuta pre kraja napušta teren. I poslije te utakmice, koliko se sjećaju, ali ljudi koji su pratili znaju da taj Bayern 10 godina nije mogao da digne glavu. Muko je, 10 godina imao muku dok je ponovo napravio tim i nešto. Ono što je zaista krasilo sve utakmice, ne samo na domaćem terenu, već i na strani, jesu navijači Crvene zvezde. To je u Cirihu je bio veliki, veliki broj zvezdinih navijača. Koliko su vam značili, naravno, suvišno je uopšte komentarisati koliko oni daju snage, ali eto, da li ste ih u tom vremenu očekivali i na strani? Kako da ne. Navijače Zvezde, htjeli mi i ne htjeli, ja mislim da su oni najbolji navijači u Evropi. Ako ne na svetu, u Evropi sigurno. Da toliko vole Zvezdu, ne samo ovi što su na severu, koji su ono malo ekstremniji i glasniji, nego i ovi drugi navijači koji možda imaju drugačiju vrstu sekiracije, malo nisu toliko bučni, ali se jedu sebe. Navijači su nam bili 13 igrač, oni su živjeli za to. A znate sam, ja recimo konkretno, na utakmici gdje nemam navijača i ne igram tako. Gdje mi je masa, sad ti voliš normalno da budeš najbolji, da pokažeš da na svojim kolektivom. I bili smo jaki kao kolektiv. Kad je jaka ekipa, tu bude i jak pojedinac. Ti kao pojedinac u slabom timu ne možeš da napraviš rezultat. Znači, nas je ovo pravo krasilo. Drugo, navijači su svaki tvoj potez, svaki tvoj odigranu loptu, svaku izgubljenu loptu, svake tvoje borbu da dohvatiš loptu su znali da nagrade aplauzom. Nikad naši navijači neće napraviti nikakav problem ako njegov tim igra kako treba. I oni to odlično vide. Ako ti da sve o sebi, neko je bolji od tebe ili nisi imao sreće, nećeš imati problem, neće biti ekscesa, teško je to njima sve, razumem, ali nema te atmosfere. Znači, mi na terenu tih 11 gladijatora i onih drugih 11 rukovode situaciju na terenu i van terena. Vi ste često imali prilike da uživate u aplauzima sa tribina. Da li ste očekivali takav prijem od strane navijača i koliko vam je naravno i to značilo? Pa normalno je da navijači vole, navijači traže uvijek idola, navijači uvijek traže za to ko ne vidi da je dobar, da je najbolji, da pravite situacije takve, šanse, da daje golove.
da li je odbrambeni igrač, da li je golman, sve, da znaju da je on sigurni su kad, i kad znaju da nekog ne možeš da prođeš ili lako će znaju da će ćeš ga proći. Znači, oni to odlično znaju. I zato su i vraćeni ti navijači na teren u toj meri. I ranije je Zvezda i naši klubovi imali dosta navijača. Ovdje smo se u Srbiji podelili na Zvezdu i Partizan. I što je sasvim normalno, dva velika kluba. Ali ima jedna druga stvar koja je, recimo, malo meni čudna. Igra Zvezda u Kruševcu. Ako da Napredak gol, a dve trećine stadiona skače za Napredak. A isto tako kad da Zvezda gol, a ceo stadion skače za Zvezdu. Znači, narod je napravio sebi alibi situaciju. Ima jedan sigurnog na toj utakmici, a i voli i ovog. Znači, navija i za jednog i za drugog. Znači, onog svog i svog mesta i ovog sa strane. Za reprezentaciju možda malo treba da imamo jači odziv i jedan voljni moment bolji, da volimo svoju zemlju. Mi smo napravili rezultat i dali neki zadatak kasnim generacijama da oni treba da to sad drže, da ga ne srozaju. Na taj naš rezultat godinama poslije se neko prodavao. Neko je uzimao novac, zarađivo je, ili je neka generacija i pre mene pravila neki nivo, pa su nas uzimali. E, tako bi sada oni trebali da znaju da je čast igrati za reprezentaciju, da ne sme da dođe ovdje i da zbog velikog ugovora preko da on sad ovdje štedi sebe, sklanja nogu i ne ulazi u duel. On mora da gine za svoju zemlju, svoju državu, da bi neko posljednji. E, svi mi smo kroz reprezentaciju 90% napravili rezultat, napravili karijeru. Jer normalno, svaka normalna zemlja, kad uzem igrač, oni pitaju da si igra za reprezentaciju. U neke zemlje ne možeš ni da odeš ako ne igraš za reprezentaciju. Ono u čemu navijači danas zasigurno i dalje uživaju 29 godina kasnije jeste trofej koji ste vi osvojili. Pre svega, sada kada vratite film, sigurno ste mnogo puta za sve ovo vreme pričali o tome koliko ti penali danas izgledaju drugačije nego što su bili tada. Koliko čitava utakmica u Bariju možda danas izgleda drugačije za vas? Pa penali kao penali. Mi smo znali da ako budemo na penale da ćemo mi to sigurno dati sve gole. Očekivali smo da Dika odbrani ili da oni nešto promaše. Desilo se da je on drugi prvi penal promašio, Amoroz. I ja ni jednog tog druga koji šutira nisam nijednog momenta razmišljao da li će ga dati ili ne. Svi smo bili iskusni igrači, svi smo pratili golmana, tako da teško golman da odbrani penal ako igrač gleda kretanje golmana. Onog momenta pre šuta on mora da krene tamo gdje je zamislio. Ako ne krene, svaki šut pored njega ne stiže. Tako da mi smo izvodili penale. Nama je bilo u takmičenju i trenirali smo penale. Tako da taj dio nije nam predstavio problem. Malo nam predstavio problem što smo se tu utakmicu malo više zatvorili. Mene je Ljupko vratio po desne strane da zatvaram tu Šepanađu i bio da... I onda ja nisam mogu da stignem. Darko nije tip igrača koji može sam da igra napred. Njemu treba neki suigrač. Ja sam tu utakmicu već onaj bek što me čuvao dobio karton. Već sam ga počeo gazim svaki put kad sam imao, prolazio sam. Možda smo možda trebali malo otvorenije. Jer to je mač sa dve oštrice. Braniš se, primiš go, teško više da stigneš. Imali smo sreće normalno. Ispada da je ta taktika urodila plodom, a na kraju rezultat se piše. Piše se naravno i trofej u kojem zvezdaši uživaju u našem muzeju. Kakav je osjećaj podići ga na terenu? Pa to je vrhunac delatnosti koji se bavi, konkretno fudbalom. Znači, to je nešto što iznad toga nema. Znači, biti prvak Evrope u klubskom takmičenju, da li ga zovemo Kup šampiona ili Liga šampiona, nebitno je. Po meni ono teže bilo nego ovo danas. Sa više utakmica imaš varijante da se vadiš, ovdje si imao samo dve kući na strani, prođeš, prošao si. To je kruna svega, jedne ekipe, jedne zemlje, jedne lige. A i tu ne treba da zaboravimo, ne možeš biti prvak Evrope ili sveta ako nemaš jaku ligu. Nama je lakše bilo da pobedimo možda Bayern, Glasgow, Grasshoppers ili Dinamo Dresden, već koga.
nego pobediti u Zagrebu, u Tuzli, u Nišu, u Mostaru. Znači, imali smo mnogo jaku ligu. I nama je svaka utakmica bila teška. I onda, normalno, neke utakmice nam dođu kao relaks. Ako su težinu, veličinu utakmice predstavljale. Bez jake lige nema rezultata. I mi to treba da znamo. Mi sad imamo mnogo manju zemlju. Sve ja razumem da volimo fudbal, da je to najbitnija sporedna stvar na svetu i da treba se baviti sportom i fudbalom, ali bi morali malo da uzbiljimo, da polako krenemo narednih godina, da smanjimo ligu, da napravimo jedno najelitnije takmičenje, da napravimo teške utakmice. Uzmi sad Barcelonu i stavi u našu ligu. Posle dve godine provedene, nije to više ta Barcelona. Nažalost, to je tako, to je priroda, to nema, ne može drugačije. Znači, vrlo važan faktor je bio jaka liga i dobri sportisti u staroj Jugoslaviji. Vrlo bitan faktor svakako bili su i navijači. Spomenuli ste već koliko vam je značila proslava kada ste se vratili iz Barija. Kakve vas emocije uopšte vežu za taj period i eto kada ste postali svesni uspeha? Ja sam konkretno postao svesan tada povratkom na teren. Ja sam dao navijačima Pehara. Čim sam izašao, ja sam dao, jedva smo ga vratili. Čak sam i u Bariju teo da bacim publici. Neko od igrača me je zadržao, jer ja sam već, kad smo stigli kod naše tribine, ja sam krenuo da, ja znam koliko njima to znači. Tog momenta možda više oni znaju nego mi šta smo napravili i zašto da ne. Sad ima, ovdje je taj Pehar bio, čak i 7 dana bio kod mene, bio je po celoj državi, po svim mestima. Ja sam smatrao da nismo samo mi tu zaslužni za to. Mi na terenu konkretno, ali svi ti ljudi koji su pratili, koji su nas bodrili, koji su se pored malih ekrana kući sekirali ili nervirali, šta sve, svađe u familiji, da sa ženom, ovo što ona voli, možda nešto drugo ili sa decom zbog crtana, pa su gledali utakmicu. Zaslužio i da ga dotaknu, da se slikaju s njim, da im damo to malo, ako već možemo. A navijači, ja sam vam rekao, oni su nama bili 13. i 14. igrača. Znaš što znači kad ti sad ideš u Split ili u Zagreb i znaš da tamo nisi u gostima. Samo smo imali oni iz Benkovca navijači, jednu ogromnu grupu iz Knina, iz Beograda, organizovani. Ti momci su, nisu birali sredstva kako da dođu na utakmicu. Da li su se kačili po vozovima, bez parica, nemaju švercovanje, velika muka da on dođe da odgleda tebe 90 minuta, a ti sad ne možeš tih 90 minuta da se tu ponašaš nonšalantno i moraš da vratiš na terenu za sve to što neko došao da te gleda. Taj tu i oni kućama koji su ostavili posao, pobegli iz posla, pobegli iz njive, ne znam šta su radili, da gledaju, pa nema smisla da ti sad to prodaš. E, to je nas krasilo. Kako su izgledale proslave pobjeda u vaše vrijeme? Gdje se to slavilo i na koji način? Pa u to vrijeme što smo mi imali 2-3 noćna kluba, u to vrijeme je bio tašna Ana Duga. Jedna stvar, pošto sam ja bio kao neki kolovođa tu i vodio celu ekipu, recimo ja ne pijem, ne pušim. Tada nisam pušio, ne pijem i dalje. I oni su znali da kad smo svi zajedno, ja tu imamo kontrolu. Recimo dođemo, potrošimo mi u tašu, posete nekoliko utakmica, ovi što smo dobijali, račun, donesemo cvele gore, kaže šta ste uradili, a mi nismo mi to popili. Ali tu je bilo što prijatelja, drugova, drugarica, navijača i onda ono šta kako ide, ono šta pije, kafana, diskoteka, častimo. Ali su znali da smo zajedno i to je držalo ceo tim. Šta da smo se sad posle treninga, ko što se nažalost dešava, kako se završi trening, ona je ode tamo kući, ona ima neke svoje probleme, oni se ne viđaju, pred utakmicu dođu, ne znaju šta. Dok od nas, mi smo znali svako šta mu fali. Vidimo ga kad dođe na trening, znaš da li je raspoložen, da li ima problem kući sa ženu, dete, oca, majku, da li ima novac, nema novac. Uvek smo znali i to je držalo nas da na terenu jedan drugog pomažemo. To smo sad malo izgubili. To ne bi trebalo, ali drugo je vreme, druge situacije, dolaze
igrači iz raznih krajeva sveta i nema ovde težinu derbija. Ne može stranac da iznese. Ne zna on to šta znači u Srbiji Zvezda Partizan. I to se pokazalo na svim našim utakmicama. Nikad stranac nije bio istrčao ili iskakao od ekipe. Uvijek je to bilo neko naše dete. Spomenuli ste večiti derbi. Koliko su večiti derbi bili vama lično posebna inspiracija? Znamo koliku težinu oni nose sa sobom i naravno da se osvrnemo i na 82. večiti derbi kada vam je bilo dovoljno samo 2 minuta da savladate mrežu protivnika. Pa derbi je uvijek bio dobi Partizana i nema problema poslije da izgubiš neku drugu. Nažalost, u stvari treba svaku da pokuši da dobiješ, ali taj derbi, ja mislim, u svetu ima 2-3 takva derbija. Nema tu mnogo takvog rivaliteta. I tu si miran, ti kao klub, pritisak navijača i svega, sve je manje. Znaš, nekada ovdje se došlo je dotle pojedine ekipe, daj da dobijem Zvezdu i nema veze šta će bude dalje. E sad Zvezda ima to, dobijem Partizana. Ali uvek te čeka, traži se ono što je neko pre mene i pre nas napravio za Zvezdu, pa sad i ovi koji nastavljaju. Znači uvek treba da se sete da neko je taj trnovit put pravio i nema sada odstupanja. Uvek mora da razmišljaš da moraš da ideš dalje i praviš, zato što si došao u Zvezdu. Samim tim kad si u Zvezdi, onda si treba da si najbolji. Vi ste postali drugi igrač u istoriji nakon Dragana Džajića koji se iz inostranstva vratio u Crvenu zvezdu. Da li ste očekivali uspeh koji je usledio i šta je ono što mi je uopšte bio motiv da dođete ponovo u Crvenu zvezdu? Pa moja karijera je bila malo čudna. Ja prvo u timu gde igram, ili igram ili nisam tu, klupa me ne interese, znači nema šanse. Da li je ugovor 2-5 miliona ili ništa, istog momenta ja nisam više tu. Znači nisam tip igrača, dođem za novac i sedim na klupi. Ne. Ili igram ili ne igram. Obično sam igrao u klubovima samo tamo gdje se pravi rezultat. Ili se borim za prvo mjesto ili nisam u tom klubu. To sam i nastavio dalje po gdje sam igrao u inostranstvu. Znači uvijek je bilo borba. Ili si prvak ili neće. Imam jedan problem što vrlo brzo, da li je to grad od 25 miliona 30 ili 2 miliona, zadovoljim se tom sredinom. Ne mogu dugo da ostanem. Zato što sam volao da, recimo, ja sam iz Japana, čekam 2 dana, u avionu sam dan, noć, da bi bio 1 dan kući. Znači, volim da se vratim, da obiđem svoj kraj, volim svoje, tamo gdje sam rođen ili Beograd. I to je tako. Moralo bi da bude tako. Možete li za kraj da mi kažete šta je ono što je vama Crvena zvezda danas, šta je ona nekada bila za vas, šta predstavlja danas i koliko ste naravno ponosni na sve ono što ste ovdje uradili? Ja mislim da je jedna stvar dovoljna. Šta mi je satisfakcija za sve što sam uradio u sportu? Kada izađeš negde, da li je to restoran, kafana, diskoteka, na ulici, te sretne čovjek i pruži ti ruku i kaže ti: ulepšao si mi mladost. Ne treba više ništa.